Česte ljudi, šta ima? Evo ja ću sad vam nešto pokazat. Sad. Ako paše, paše, ako ne paše, ne paše. Evo. To se kaže kono je išlo. Aha, ja sam na kameri, ja zbrija. A znači, vodopad, tako nešto, šta ja znam kako ono išlo. Ne znam, ali dobro, da pređemo na stvar. Znači, ovako. Uzmeš to i to. Vidiš, ovako i ovako. I ovako, čekaj. Ovako. Sve. To. Ili mogu to i sa rukama. Evo ovako, na primjer, raširiš ruke. Malo to i onda i pružiš tamo. Eto, to je to. Znači, ljudi,